Ako odeš preveć napred, onda te nema na kameri. Evo vam trenera! Aleš! Aleš! Dobro, dobro, dobro! Ajde, ajde! Mate naočale! Tamo je naš apartman. Ajde, može, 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 ajde. Dobro. Šta je pao? Dobro, ajde. Pazljivo! Ine, nemoj si gledat skije tu, gledaj tu ovak jedno 4-5 metara napred, okej? Okay? Ajde. Ne skije!
Neći. Ajde. Thank you.
karving to počeli. Da. Može? Dobro, ali pažljivo, dečko. Stvarno pažljivo. Stavi se na glavu. Neću, ovako vas snimat. Tu malo je strnije. Stop. Ok? Znači pazi da se jedan na drugog ne napucamo. Ajde, pusti Mateja prvo iza. Thank you.
polakše, polakše, Matej. Polakše.